Poštovani slušaoci Radio Beograda. A to ste, duboko smo uvereni, svi vi, uvažene dame i gospodo, dragi prijatelji, ljubitelji muzike. Dobroveče i dobrodošli na koncert Sav taj džez, kojim Radio Beograd, najstariji elektronski medij na Balkanu, obeležava 95. rođendan. Veliki pozdrav i svim našim slušalcima koji nas sada slušaju u radio prenosu. Ili koji nas prate u direktnom prenosu na multimedijalnoj platformi RTS Planeta. Dobrodošli na Kalemegdan, na mesto susreta kultura, na mesto istorijskih vrenja, ali i na mesto gde je i džez utirao svoj put ovde u Srbiji. Veliku zahvalnost i u podršci za organizaciju ovog koncerta dugujemo Skupštini grada Beograda i javnom preduzeću Beogradska tvrđava. Muzika je univerzalni jezik, muzika je i poseban znak Radio Beograda. Muzika nas uči, muzika pozitivno deluje na nas, ali nas muzika pre svega zabavlja. Zato smo večeras rešili da muzici i radiju damo reč. A ove lepe letnje večeri će nas kroz svet džez i popularne muzike voditi Big Band Radio Televizije Srbije, a njih će večeras predvoditi Vladimir Krnetić. Njima će se večeras kao solisti pridružiti i umetnici koji su svaki na svoj način obeležili razvoj muzičkog programa i radija i televizije Srbije. Među njima Bisera Veletanlić, Bilja Krstić, Peti Đorđević, Nada Pavlović, Safir Hadžimanov, Žarko Dančuo i Vasil Hadžimanov. Dame i gospodo, otvaramo svet muzike Sav taj džez, slušamo Big Band Radio Televizije Srbije i Vladimira Krnetića koji predvodi ansambl ove večeri.